Ti si se opremio za jogiranje, a? Samo da ti kažem, a što ne znaš, i sam sam jogirao ovim kenjima. Da nam kažete o čemu razmišljate da trčite? I svakodnevici, svemu i svaču. Hajde, dajte nam neke vaše misli. Da ću stići ja skovan ručak za decu. Šta ćete da im kuvate danas? Musaku. Musaku? Klasično sa krompirom? Da, krompirom, pa znam sve što je supruga pripremila. O čemu ste sad razmišljali pre nego što smo mi najviše? Mislim, nema nigde nikoga. Neki finski trčali sa mnom. Pa su odustali. Zatim, gledam patike da pritegnem dobro. Da li je glupo što sam u šorcu ovako vreme? I tako dalje, osjećam nešto, malo me koči u leđima i tako to. Znači tako, prolaze misli, ja? Prolaze, to je prva faza. A odakle dolazite? Iz Rusije, Sankt Peterburga. Koliko već trčite dugo? 4 dana. 4 dana? Da. A što trčite? Pa da malo smršam. Pa dobro, lepo izgledati ovako, nije sad ne. Pa dobro. Nekad znači, čovjek razmišlja o milion stvari, na kraju trčanja se sve izgube, a nekad se fiksira samo na jednu. I to je to. A o čemu razmišljaš dok trčiš? O svačemu. A o čemu sad? Od prilike. Šta bi trebao da uradim danas? Pa nema da je kasno, ali šta ćeš da radiš danas? To ti kaže. Imam brdo obaveza, tako da što pre odradim. A vidim da si zaputo, ja ne mogu da izdržim ovaj tempo. A ili trčite na prstima ili kako? Pa od prilike. Gazi se na prste, što manje na pete, naravno. Ali recite nam još što vi trčite po betonu, neki kažu bolje po zemlji. Ako imaš patike odgovarajuće, dobro. One simuliraju tu zemlju, zato što vibriraju. Bez vasek patike imaju taj gel. A to znači, kao da se trči po zemlji, ali se ne, to je samo zabluda. Ja ne mogu više da trčim. Realno ni ja ne mogu baš nešto mnogo da trčim. A evo ide još jedan, ide još jedan. Da se davori džogiram, pa evo na 2 nedelje već. Pre toga sam vozio bajs jedno 2 meseca i nije toliko frka koliko sam mislio. Samo sam gledao od sebe B92. Nema nekih riba i to kao. E, kao sreći. A recite nam, imate specijalan rad rukama. Možete da posavetujete se koji namjeravaju da počne da trče, šta je to bitno? Treba samo opušten, biti opušten, ali imam i svoj mali program u tome. Znači, treba malo ruke razgibati. Jedna ruka, druga ruka. Znači, a koliko dugo već trčite, koliko godina? Samo opušten. Samo opušten? Samo opušten. Kako se osjećate nakon trčanja? Osjećam se rasterećeno. Nema nikakvih problema. Dolazim na mrgođen ode, a vraćam se opušten s osmehom. Sve mi je ravno domara, tako da. Super, hvala vam najlepše, sve najbolje. Ajmo malo, ajmo je. Pa ne možemo, mi smo nespremni. Pa nešto zato vi kako isto. Si živ, šapke. Pa ne može ni ovo, ne mogu ni ja. Pa baš interesantno, još se nisam zagreo. Ja sam crko, kraj. Ovaj tempo je ubitačan za nas proletere.